Hej, dragi IKEA posetioci, slobodno lutajte kroz naš lavirint. Pogledajte ove prirodne lepote tako blizu vas. Uzmite hot dog za sve ili losos samo za vas dvoje. Ako spazite našeg zaposlenog, iskoristite taj dragoceni trenutak. Čak i ako je bio plan da kupite samo par sitnica, znate da neće ostati samo na tome. Dragi posetioci, tak i dođite nam opet. IKEA.